16 sati i 4 minute, evo nas u drugom delu emisije Nedeljno popodne ili Nedeljom zajedno na RTK 2. Ne moram da kažem da se družimo svake nedelje od 15 sati i 30 minuta pa sve do 17:00. A nedavno je uspešno realizovan trening za pružanje turističkih i spasilačkih usluga na Via Ferrati Berim u Zubinom Potoku ili Tibarskom Kolašinu, jesam dobro rekla. Moji današnji gosti je Dila Kahrović i Milan Trifunović, Outdoor In. Inače, oni su vodiči i spasioci na Via Ferrati. Dobar dan i dobro vi meni došli. Dobar dan, bolje vas našli. Ništa nisam pogrešila, sam sve dobro rekla. Da. Znači, nisi bio u pravu kada si rekao da ću možda da se zbunim. Nemate tremu, to sam primetila. Kako je danas u Novom Pazaru, kako je danas u Zubinom Potoku? Ko će prvi? Ajde, dame imaju prednost uvek. Sjenice. Sjenice. Pardon. Pa kišovito, kao i u celoj izgleda našoj teritoriji. Isto, Isto, da. Kako kažu, baba Marta nam je došla, ali trudit ćemo se da to gledamo drugačije i pozitivnije. Bliži nam se leto i to penje na Via Ferrati, tako da se radujemo. Svaki trenutak koristite da promovišete. Dobro je. Ajde ja promovišem malo taj sjenički sir. Kažu da je taj sjenički sir najbolji sir na svijetu. Najbolji, definitivno. Po čemu se razlikuje od ostalih sireva? Znate u čemu je fora? Fora je u tom podneblju. Nije to nešto ta stoka, ajde da kažem, posebna stoka, nego je sam taj prostor na kojem se ta stoka hrani poseban. Zato je i taj sir i ti mlečni proizvodi koje nama oni daju poseban. Nisam nikad probala taj sjenički sir, ja mislim da ću morati... Da, znači zaboravila sam. Trebala si da me napomeneš. Dobro, pričali smo dakle i o tom sjeničkom siru. Sada pričamo ono zbog čega ste vi inače ovdje i zbog čega sam ja vas danas pozvala da budete moji gosti. Naravno, hvala vam što ste danas ovdje. Trening uspešno realizovan pre nekoliko dana. Vaše neka iskustva, vi ste uspešno savladali taj trening i postali spasioci i vodiči, kao što sam malo čas rekla, na Via Ferrati Berim. Kakva su neka vaša iskustva? Ajde sad, možeš ti. Ja prvo ovako da kažem iz čega se sastojao taj naš trening. On se sastojao iz nekoliko modula gdje smo mi prolazili u svakom modulu različitu obuku. U prvom modulu to je bio početni i napredni alpinistički kurs i tu smo imali instruktore iz alpinističkog odseka iz Beograda. U drugi modul mi smo prošli kroz kurs prve pomoći, treći se sastojao iz vođenja tura na Via Ferrati i mi smo treninge odradili na našoj Ferrati na Berimu i bili smo gosti u Peći, to jest na njihovim feratama u Rugovskoj klisuri i taj posljednji trening bilo je ta vežba spasavanja na Via Ferrati. Isto, tako. I ti si prošao kroz to isto. A kako su neka vaša iskustva kada je u pitanju Via Ferrata i taj trening? Pa ja sam totalno iznenađena, jer kad sam aplicirala za kurs, ja sam očekivala da će to da bude totalno nešto drugačije, da će to samo da bude penjanje na Ferrati i to je to. Međutim, to se ispostavilo da je skroz nešto drugačije, da je to dosta komplikovanije, da smo mi morali da prođemo kroz tih dosta stvari da bi došli do tog nekog nivoa vodiča i spasioca na Ferrati. Ali u svakom slučaju ja sam prezadovoljna. Dobro, ajme da pričamo nešto sada više o tom treningu. Milane, ti ćeš mi nešto reći o tome ko je realizovao, koja je podrška, dakle nešto o tome. Kurs za obuku na Via Ferrati za vodiča i spasioca u Zubinom Potoku organizuje turistička organizacija Outdoor In iz Zubinog Potoka sa podrškom Inter Kosovo organizacijom i kanadskom inicijativom za Kanadski fond za lokalne inicijative. Da. I kao i sama opština Zubin Potok koja je bila tu i ustupila nam sve svoje resurse koji su nam bili potrebni za izvođenje ovih kurseva i obuka. Dobro, šta je zapravo Via Ferrata? Pa, dosta ljudi je čulo za pojam Via Ferrate, ali dosta njih ni ne zna šta u stvari predstavlja sama Via Ferrata. Via Ferrata predstavlja kao neki sistem metalnih pomagala. Da li su to merdevine, klinovi, sajle koji su ugrađeni na steni da bi se lakše došlo do nekog vrha, neke stene ili neke planine. To je često stavljeno na nekim nepristupačnim delovima, tako da je to i sama suština u tome da to bude što teže i što zanimljivije. A koliko je ukupno učesnika bilo prijavljeno za ovaj trening i za ovu obuku, a koliko je ukupno prošli? Bilo je 26, a nas 10 je završilo obuku.
Kako ste završili obuku? Šta je sve bilo potrebno da biste prošli tu obuku? Potrebno je bilo proći kroz sve te module, znači instruktori koji su nam držali ta predavanja i te treninge su bili veoma rigorozni, tako da nije bilo eskiviranja i protekcije i zabušavanja, tako da stvarno jedan vrstan i izuzetan tim stručnih ljudi je držao taj kurs. Dobro. I ko nije hteo, on je ispao, tako da nas 10 je ostalo probranih i mogu reći najboljih. Dobro, i šta je sada vaš zadatak 1. maja, dakle kada počinje sezona? Šta će biti vaš zadatak? Pa samo vođenje tura na Via Ferrati, jer će biti verovatno dosta zainteresovanih ljudi koje ćemo mi da provedemo kroz sve te lepote koje pruža sam Berim, a i sama Ferrata. To sam htjela da pitam. Dakle, uvod u moje sljedeće pitanje. Šta sve pruža Berim, šta sve pruža Ibarski Kolašin? Ajde, ja ću. Možete oboje. Može. Pa evo, za one koje ne znaju, Berim je jedan od vrhova na planini Mokra Gora i visoki 1731 metar. Na Berimu je izgrađena Via Ferrata, to jest koja se sastoji iz ta dva segmenta. I tu će zainteresovani ljudi moći da prođu, to jest da penju Via Ferrato i da uživaju u svim tim stvarima koje Ferrata pruža, to jest u tom nekom lepom pogledu, adrenalinu, nekom novom iskustvu, lepom druženju i tako dalje. Da li postoji još nešto u Ibarskom Kolašinu? A da, u Ibarskom Kolašinu svakako. Tu imamo naše jezero Gazivode, imamo reku Ibar, kao što sam malo pre rekla, planinu Mokru Goru, Berim i ostale vrhove na Dakle, za svakog po nešto, što bi se rekli. Da. Kažu, ja nisam sigurna, ali sam pročitala da ne postoji lepša Ferrata nego što je ova. Ona na Ibarskom Kolašinu. Da, Via Ferrata je nešto što je jako retko. Via Ferrata postoji samo na Berimu i postoje još 2 Ferrate u Rugovskoj klisuri. Sve do Triglava ne postoje slične stvari. Imaju Via Ferrate na Alpima, Dolomitima, ali što bi se reklo, znači kod nas i to je to, nema više. Dobro, ja sad predlažem da mi pogledamo prilog kako je to bilo 26. februara, je li tako? Da. I vraćamo se u studiju pa onda komentarišemo ponovno. Imamo povređenog na prvom delu Ferrata, u pitanju je devojka centrala, javi se. Pošaljite spasilačku ekipu i zovite hitnu pomoć. Prijem. Ovako može izgledati radni dan spasioca u planinskim uslovima ukoliko dođe do nepredviđenih okolnosti i neko se tokom osvajanja stene povredi. Osim ljubavi prema prirodi, avanturizma i malo hrabrosti, neophodno je da budu obučeni za ukazivanje prve pomoći povređenom pre nego što stigne lekarska pomoć. 10 polaznika treninga za vodiče i spasioce na Via Ferrati Berim u Zubinom potoku su imali svoje prvo iskustvo reagovanja u kompleksnim situacijama. Neko moje lično mišljenje za Ferratu jeste da je ova Ferrata vrhunska i tako da pozivam sve ljude koji su zainteresovani da probaju, da iskuse neku novu avanturu, da dožive neki čudan osjećaj i da je baš ova Ferrata pravo mesto za takve stvari. Što se tiče mojih planova, daljih planova, planiram da nastavim da se bavim sportskim penjanjem, pa vidjet ćemo kako će to dalje da teče. Uzbuđenje prilikom penjanja i sam i taj dodir sa stenom i jednostavno to iskustvo kad se popnete na nekoj visini, okrenete se, vidite jednostavno adrenalin raste i iskustvo je predivno. Pokaznom vežbom spasavanja završeni su 15-odnevni treninzi u okviru kojih su organizovani i kursevi početnog i naprednog alpinističkog penjanja, obuke u vođenju turističkih tura na Via Ferrati i kurs prve pomoći. Ove aktivnosti su realizovali Audorin i Inter u saradnji sa nevladinom organizacijom Marimangat i uz podršku Kanadskog fonda za lokalne inicijative. Ono što je naš cilj jeste da obučimo lokalne mladiće i devojke iz naših opština kako bi mogli da pružaju usluge vođenja tura na samoj Via Ferrati sa jedne strane i sa druge strane da pruže usluge spašavanja, pružanje prve pomoći, zbrinjavanja eventualno povređenih kako bi predupredili sve moguće situacije na Via Ferrati i zaista omogućili našim posetiocima da uživaju u tom turističkom proizvodu. Vežbom su koordinirali pripadnici Gorske službe spasavanja Republike Srpske, a u akciju su bili uključeni policijska stanica i Dom zdravlja iz Zubinog potoka. Današnji cilj vježbe nam je bio da im pokažemo kako se radi spašavanje iz stijenskih uslova kada povrijeđeni visi na stijeni. Tako da su
mogu reći, dosta dobro i dosta kvalitetno odradili ono što je od njih bilo zahtjevano. U najkraćem roku mi dolazimo kada nas pozovu iz hitne službe, dolazi lekar i medicinska sestra, tehničar, sanitetskim vozilom u kom imamo opremu za pružanje najosnovnije pomoći, a kasnije pacijente transportujemo ukoliko je potrebno do Doma zdravlja u Zubinom Potoku ili do bolnice u Kosovskoj Mitrovici. Vežbu je pratila ekipa radiotelevizije Mir, a u narednim danima ćemo objaviti i dokumentarni film u kome ćemo vam dočarati ovu akciju i lepote Ibarskog Kolašina. Eto, baš tako, lepote Ibarskog Kolašina. Da li između planinarenja i alpinizma postoji razlika? Postoji, ali koja je razlika? Da, Velika, jel? apsolutno. Pa planinarenje je samo jedna šetnja, ja tako da kažem, radi neke rekreacije, dok je alpinizam nešto totalno drugačije. Mi kad kažemo alpinizam mislimo na nešto mnogo veće, nešto ekstremnije, jer alpinizam je bukvalno kada počnemo da koristimo i ruke, osim šetnje. I alpinizam mora da se shvati malo ozbiljnije, ne malo nego mnogo. To ono o čemu smo pričali malo čas o ajkulama. Ne, pa pre bih obratio pažnju na tu opremu. Ne možemo da odemo u kinesku radnju i kupimo neki pojas ili uže, karabiner i da počnemo da se penjemo. Znači, sami sebe dovodimo u nezgodne i opasne situacije. Jer ste se nekad popeli do vrha? Da. I kakav je osjećaj? Fantastičan. Šta zapravo znači fantastičan osjećaj? Ne možete objasniti, pokazati i dočarati osobi koju pokazujete fotografije sa Via Ferrate preko telefona dok ne odete uživo to vidite. Ni snimak, ni fotografija ne može to da dočara. Tako da bih preporučio svima koji iole vole sport da se prijave na tu Via Ferratu da je prođu. Ja volim sport, ali kako da savladam strah? To nije pitanje samo za mene, to je odgovor, nego za sve one koji se plaše. Pa treba samo da veruješ u sebe i da znaš da ti to možeš, da budeš hrabra. Tu smo i mi vodiči i spasioci koji dajemo sve moguće podrške. Tako da nećete imati problema sigurno. O čemu razmišljate dok se penjete, dok ste na pola otprilike? Pa bitna je koncentracija. Samo da stignem. Ne, nego bitna je koncentracija prilikom čitavog tog puta do samog vrha Ferate, jer opet to nisu neke naivne stvari. To treba dosta ozbiljno shvatiti da ne bi došlo do nekih neželjenih situacija. To je to. Put od dna do vrha Ferate nije baš ni mali i dosta je teži i sporiji nego da idemo da planinarimo i to. Tako da u tom vremenu od dna do vrha Ferate prođe nam kroz glavu svašta, pa čak neke smešne priče, vicevi i svašta kroz glavu prođe. Čak i neke fine i lepe ideje. Snimanje filma, spota ili tako nešto. Dobro, novinarka televizije Mir je već najavila dokumentarni film na kraju ovog priloga. Vidjet ćemo verovatno kako će sve to izgledati. Sad, za koji dan, tačnije u sredu, Ibarski Kolašin, Zubin Potok, će posjetiti kanadski ambasador. Zašto će on biti tamo? Pa čisto da nas upozna. I tog dana će isto biti svečana dodela sertifikata koje smo mi zaradili tokom tog treninga. Dakle, vi sada odmorate do 1. maja, a onda kreće sezona. Da li možda imate informaciju koliko turista, ajde kažem, za vreme sezone ili godišnje posjeti Ibarski Kolašin? Pa ja znam jednu informaciju da je prošle godine bilo preko 600 penjača, a ove godine se očekuje čak i više od 600. Vidjet ćemo. Šta bi svaki turista trebao da pogleda kada dođe u Ibarski Kolašin? Evo, ja sam turista, ja bih da dođem da posjetim Ibarski Kolašin. Šta mi vi preporučujete? Znači, jezero Gazivode je neminovno i neizbežno. Ko ga je video, uverit će se da je to fantastičan prizor, fantastično jezero. Voda čista, šume okolo, znači bukvalno neka međuklima između mora i planine. Čist vazduh znači. Da, jezero, tu je Berin, kao što smo pominjali. Imamo manastir Duboki Potok i to isto za turiste. Imamo odrađeno je stepenište u samom Zubinom Potoku i na vrhu stepeništa ima kao neki letnjikovac i to. I odatle
Pruža se lep pogled na Ibarski Klošin, odnosno na Zubin potok. Tu nam je i sportska hala u kojoj se odigravaju razni sportovi. Imamo odbojkašice iz Ibarskog Klošina osvajaju često nagrade. U izgradnji je poluolimpijski bazen i mislim da baš brzo napreduje izgradnja. Dobro. Sam položaj Zubinog potoka pruža mnogo za turizam i za posete, ali nam treba znači i medijska i ekonomska i podrška u svakom smislu. Mediji su uvek tu. Mediji su uvek tu, ali uvek malo. Znači uvek treba još. Uvek, hvala Bogu. Nikad dovoljno, tako. Još moramo da kažemo da Via Ferratu ne može da pređe svako, dakle morate imati navršenih 18 godina. Da, to je kao neki tehnički detalj. Postoji ta donja granica da ne mogu da penju osobe mlađe od 18 godina, gornja pa i ne postoji. Bukvalno dok se god čovek osjeća spremnim da to može, onda i može da penje. Ja vam se zahvaljujem što ste danas bili moji gosti, što ste objasnili šta zapravo znači Via Ferrata i naravno od 1. maja ja vam želim pune ruke posla. Hvala vam puno i izvolite dođite u Ibarski Klošin. Hvala lepo, naravno.